dva sada povrh spiska mimo biračkih spisa. Mimo znači, koji nisu bili uvedeni u birački spis. Birački spis. Od toga. Da. 17. 42 birača. Čime i branti od... Kaj bi se mogla i pjesmu kakav čut? Ima šta ti je dobra, ima te potenje. Dolje prizemne ide, ti piše natuče. Lošu put. Odmah stavi do one gore, nekaj ti žić. Odmah do one stavi do one. Ovo je pravo ti bio.
Bravo, ime moje ne zato. To završetko, ne u poslu. Podržavamo. Ti, Mile, nemoj se preklopiti, znaš. Ja. Malo se ispusti. Ajmo, ko će početi pjesmu? Koji su pjevači? Da vidimo. Oba smo svi nekako slab pjevači. Nikad. Nemoj samo ni brisati. Nemoj samo zvezati. Nećemo ni brisati da nas svaki puga rođemo početi da budemo još tvrđi. Nekom. Jel ima kome i potrebno? Tu. Ajde, ostavno. Ajde, ostavno. Tek ići bo jedni svi zajedno, dobro možete vi polako. Zvuk je bio pravi, svaka ta. Gdje taj Vrgi most? Gdje su vam barija? Gdje pucanje? Pjesma? Ništa. Mi se varamo na doći pucu Vrgi most danas. Da nema pucanja, šta će da u birački spisak upisano? Nije. Nek se mu nisam čuva druge stvari. Ja sam to odvojio. To je u redu. To ćemo sad odvojiti. Čuvamo municiju. Ima da? Ne, ima da. To ima srpska da.